Uzmemo jednu posudu za mešanje testa i u nju stavimo 650 grama mekog brašna. Dodajemo zatim jednu kašiku soli i sve promešamo. Napravimo ovako udubljenje u brašnu, pa stavimo jednu kašiku šećera, 25 grama svežeg kvasca ili 7 grama suvog. I sipamo nekih 200-250 ml tople vode. Ukupno će nam trebati 350 ml. Sad sve to ovako promešamo i ostavimo jedno 5 minuta kako bi nam se kvasac aktivirao. Posle 5 minuta kada nam se kvasac aktivirao, tačnije kada vidite ove balončiće koje su na površini, možete da nastavite sa radom. Dodajemo ostatak vode od 350 ml i nekih 70 ml ulja. Ukupno će nam trebati 100 ml, ovih 30 ostavljamo za kasnije. Sve ćemo sad prvo promešati varjačom. Sad kad već više ne možemo da mešamo varjačom, onda mesimo testo. Sve ovo od početka možete da radite i rukom. Nastavljamo da mesimo testo sve dok se fino ne ujednači. Vreme mešanja ovog testa je oko 5 minuta. Testo će vam biti ovako na kraju fino mekano i neće se lepiti ni za posudu ni za ruke. Malo ga raširimo, sipamo preostalo ulje, 20 do 30 ml, ne morate da merite. Sve ove ivice testa ubacimo ovako unutra, zatim stisnemo, okrenemo testo, još malo ispritiskamo rukom i ostavljamo 60 minuta na toplo mesto da odstoji kako bi nam fino naraslo. Nakon sat vremena testo treba da vam izgleda ovako. Testo izvadimo na radnu površinu i tu ga malo premesimo. Rukama oblikujemo u krug. Testo samo ovako raširite rukom. Uzmemo pleh, u njega uspemo ulje, pa pleh dobro premažemo. Prečnik ovog pleha je 28 cm, tako da vi možete da uzmete neke približne veličine. I sad uzmemo ovo testo i prebacimo u pleh. Još malo rukom ovako oblikujemo da dobije oblik ovog pleha. Zatim pokrijemo krpom i ostavimo 30 minuta da odstoji. Uključili smo rernu da se zagreje na 200 stepeni i sad, ako želite da vam pogača bude meka od gore, premažite je uljem, a ako želite da od gore bude hrskava, a iznutra mekana, onda je pospite sa malo brašna. Sve još možete da zasečete nožem ili skalperom, a i ne morate. I nosimo je da se peče. Pogača se ispekla, pekli smo je između 20 i 25 minuta. Ukoliko ste premazivali ulje pre pečenja, premažite i sad kako bi korica bila meka, a ovu posipanu brašnom ostavljamo da se prohladi ovako.